kad gorile, koje čuvaju majmuna, kad ti oni natrčiju, od kamerom u breg, nema da ostane ništa. Samo ja ti preporučujem ovu prvu metodu, zato što su ljudi stručni i šli su u školu. Čekaj. Ako su nizali sebu s reklamom i odbali bubrezi. Pa to će ne izučava zvanično medicina, ja se bavim sa alternativom. Živio zdravstveni radnici. Pa kog ima ti je. Ne mogu da verujem da ti hoćeš. Ne. Dobre, ne mogu verujem. Hoće tebe ti izgledati. Što, ne izgledam dobro, a? Pa kad te čovjek opet malo bolje pogleda i ne izgledaš. Dobro. Pa ne znam, nekako bi trebao bi da smršaš malo me. Ti će mi Ko je bre ja? Ja spravim sinu i težinu, mogu da budem maneken. A pogledaj ti kakav si. Lakše te čovjek preskoči od te zaobiđe. Samo ti fali jabuka u usta i da ti izvrtimo na raženko prosmeta. Ne, malo je da smršaš, stvarno, neka ti ga. Ovo ću treba da popustim. Već žena mi već 20 godina nika. Todore, mnogo si težak čovjek. Popusti malko, ali kako? Pa jednostavno je, dobro. Ne smiješ da ideš mrsno, postno, kiselo, slatko, gorko, ljuto. Smijem lično da pijem. Koje da piješ? Nikako, ni pivo, ni rakiju, ni vino. Vodu, kiselo, eventualno. Ako je smem. Da ne bi bilo lošo. Svako leče sa svojom gospodjom. Da radiš one stvari za šta si se potpisao u opštinu. Kad si se obećao nema. Pa ti mi zabrani sve što mogu, a dozvoljavaš mi što ne mogu. To ne možeš. Pa za toliko smo drugari, ću ti kažem. Ja sam 300% impotentan. Kako je 300%, 100%, kako? Padao mi stepenici, izlumi obe ruke, prepaje zid. To je 300. Znači ti patiš od impotenciju. Sam pati, ja bolujem. Nema sekiracija. Imam ja čajevi za tvoj moljku. Pa da, ti piješ pri čajevi. Ideš na kontrolu kod doktori, ženu pratiš na kontrolu kod mene. I ta gospodina bude mnogo zadovoljna s mene. Čekaj, što moja da bude zadovoljna s tebe? Pa čekaj, koji pati od impotenciju? Ona? A ona, ti ti piješ čajevi, ja ti po njemu pregledam i svi će budemo zadovoljni, ajde. A svi će budemo Pa svi će budemo zadovoljni sredstvi. Hvala Bogu, uvijek država da smo svi zadovoljni. Baš kad smo kod tuju ženu, čuje sam nešto, ono kad smo se vraćali iz Rusiju, kao posvađali ste se nešto. Gdje si čuo, a? Ne, nisam ja čuo sad, nikome nisam rekao, a ste o tebe pitam. Znaš ko je, ti znaš da se ja zbog ovu kičmu vratim mjesec dana kasnije iz Rusiju. Aha, pada od skela, znam. Dobro, pada. I vrati se s avionom, a neko ne krije budale s voz. Kad šta po te konzerve gore? Gore visoko, dole nisko. I ne stigla da se javim na ženu. A prije da se javim, računam, žena imala čeka domaćina kući, tako? Jes. I ne javi se, kad stignem dom, ne mogu ni žena, ni deca. A kude su deca? Deca su bila u školu, tad se ne štrekovalo toliko, pa su išla u školu redovno, ali ne mogu žena. A ti je žena, ako smem da pitam? Pa i ja se pitujem kude, kad iz spavaću sobu čujem karakteristični zvuci. Kakvi to je zvuci? Tako u 2 ujutru, no nije filmovi na televiziju. A takvi? Ja ne gledam tije filmove. A nije, ovo je. Rki koke, drndove. A, bačača, drndove. Kakvi zvuci? U tvoju sobu spavać. Rođenu. I ne mogu da veruje. Naslonim ovo na vrata, čuje se. Otvori tako malko. Kad pogledam po čaršavo okršaj. Izginu!
Meni udari krv u oči, u nos, u uši. I onako besan. Ne znam, kreću s mene, kreću sa sebi. Zatim onako dvočite, dvojište pašte. Vaš prevez. Moje prevez, pritke, glanc nove. Ja sam neki čovek. Kod mene nove pritke. Izaberem najbolje. Čekaj, to ja sam... Čekaj, ja sam udario. Policiji, ovega ništa ne vidi, to ja sam! Ništa ne čujem iz ovih pritkom! Sjedo na stepenice, da uvatim taj malo. Čim se otvori, pa ću bije. Imam da zapalim cigaru, kad na kapiru, moja rođena žena. Iz torbe, zimbiri. I vika, Todore, ti li dođe blagoven? Kaži, Dragička. Dragička. Doš ja ti rođen brat iz Švajcarsko sa snajkom Elizabetom. Da vegoš u našu spalati sobu do odmori. A ti si rođenog brata iz Šuka. A iz snajpe Elizabetu. A ovo iz Švajcarske. Au, pa ja vidim zašto se nisu vi iz Evropu nikakva imao sporazum. O, vidiš li bolje to i ti uvatiš pušte pa sve sputa. Koje se da leziš kada varena pečenka, ni dan danas ne govorim s rođenog brata. A na snajku Elizabetu uopšte ne je jasno što Leskovac krši vrebra i lovi kost. Kad se muž i žena voli. Pa ni mene ne bilo jasno da bi u Švajcarsku pred Šuke zbog toga. Dobro, jao. Pa čekaj, ti su u Švajcarsku rada jedno vreme kod brata. A jeste, je. A proterašem? I Švajcarsku? Pa da, to je bilo pre ovaj slučaj sa tepanjem. Zbog prase su već terali, neće vjerujem, zbog jedno najobičnije prase. Ja sam teo, Bataljošo, brate, da za Božić pojedem prase. A onako, ko što je obično, jablok u usta, peršun u uši, zna se kod je bila priča, opet salatu. Ali u toj Švajcarsku ne može nađe živo prase ni pod razne. Da dođeš do živog prase trebaju ti dozvole kod da legalizuješ kuću. A oni je njihovi marketi, samousluge. Imaš i martadelu, i salamu, i parizer, 300 vrsta. Sve u celofanu. Može da i celofan, ima isti učin. I ne me pituju. Dođem ja do prase, putrče. 15-16 kilo, lutka. I ko svaki kulturan čovek ću ga koljem na slivnik. Na šahtu, da ne ide krv na sve strane. Ako uviđe jedan komšija, oko 5 ujutru, da gi ne potriša. I krajne humano, držim ga za njušku i opičim ga s mesarski nož, s držku u mali mozak, da ga zanesvesti, da se ne muči. Ne sam ga ni vecnuo. Ti ninu, 3 bolnička kola su došla. Uz pratnju 2, patrona od miliciju, dok sam ja rekao, obukli su mi košulju, a zakopčava se pozadnje. A rukavi bolesnik i križ. Ubaciše mu neku sobu, mnogo lepo sobu. Gumirano, ne može se povrediš. I opališe mi ove neki reflektori pravo u oči i pituju me preko tumača, da li su vas tukli ko malečkog u glavu? Zašto mrzite životinju? Da li ste dete razvedenih rodnika? Da niste vi slučajno seksualno nastrani? Rekli ljudi da ste normalni. Pa ne sam kao čoveka.